Maja, dobrodošli u moj novi video. Danas ću raditi drugi deo od kampovanja. Ono bio prvi deo, sad je drugi. Ura, svi smo ušli. Završimo kampovanje. Evo nas na tu stanicu, sve smo prošli. U redu, izađite. Brate, moramo se menjati. U redu. Ti izvadi, u redu. Ćao, odem. Ćao. U redu, hajde. Ja da kod sve kuće, čao. Idemo. Idemo samo kod sve kuće. Idemo kod svoje kuće. Idemo kod svoje. Idemo ja kod svoje. I ja kod svoje. Također ja. Ne bi tražila iz dureju, znam. Kad je stigla i poređao stvari. Kofer. Super. A da, mobilni moj. Ok. Stavim tu. Tu, kofer. Super. Baš mi je bilo zabavno na kampovanju. Ono, stvarno. Baš sam stračna. Kako noć mani? Pa idu paš što ste gledali video, lajkujte i subscribe, komentujte. Ćao, volim vas! Ćao! Iako vas volim, pokazujem vam ovo. Zato i hoću puno lajkova i subscribe, komentara. Tako da, ćao!